Starts in 3, 2, 1, let's go. Miloš Janošević from Serbia. Miloš Janošević, barmen, prvak sveta. Naziv našeg zanimanja postoji mnogo sinonima. To može biti barmen, može biti bartender, barkeeper. U Srbiji još to nazivaju koktel majstor, zatim šanker. Barmeni prvenstveno se bave ugostiteljstvom, odnosno bave se odnosima sa ljudima, a zatim naš posao jeste pripremanje pića. Ja sam završio obuku za barmene da bih mogao da pravim koktele i da bi znali da pravite koktele morate dosta toga da savladate, odnosno morate poznajete sva pića, sve alkoholne destilate, zatim vina, piva, čajeve i kafe, kako ne bi došli u situaciju da vam gost sedne za bar i da on zna više od vas. Jer na taj način onda vi malo spuštate sebe ispod gostiju. A da li ima nekih koktela gde nema alkohola? Da, postoji bezalkoholni kokteli. Bezalkoholni kokteli u svetu se još nazivaju mokteli. Nisu možda toliko popularni kao alkoholni kokteli, ali da, definitivno postoje ljudi koji ne piju alkohol i onda i zbog njih mi pripremamo te bezalkoholne koktele. Verovatno se taj ispit zove miksologija piće, tako? Pa da, moglo bi se tako nešto nazvati, da. Mi još barmene nazivaju i miksolozi, posebno nas koji se bavimo koktelima i koji se trudimo da spajamo više nekih različitih ukusa i trudimo da gostu što bolje priče napravimo i poslužimo. Ti si bio svetski šampion 2016. godine u Japanu. U kojoj kategoriji? Ja sam bio, da, 2016. u Tokiju u kategoriji Bartender's Choice. Kategorija Bartender's Choice, za razliku od drugih kategorija, je dozvoljavala da ja mogu sam da napravim neki homemade sastojak, odnosno neki sastojak koji ću sam da skuvam ili spremim, koji nije smeo da pređe procenat alkohola veći od 10%. I ja sam se odlučio da napravim liker od maline, jer je Srbija poznata po malinama i na taj način sam hteo da nas predstavim što bolje u svetu. Kako se zove taj koktel? Taj koktel se zvao Uranage. Uranage predstavlja jedan od najtežih zahvata u džudu. Od čega se sastoji taj Uranage? Uranage se sastoji od burbona, zatim tog likera od maline koji sam sam spremio, od jednog herbalnog likera koji dolazi iz Letonije, zove se Riga Black Balsam, soka od lajma i soka od ananasa. Šta žiri ocenjuje? Prvo imate neku priču, odnosno uvod, trebate da objasnite, da predstavite sebe i da opišete koktel koji pravite i šta vam je zapravo bila inspiracija i zašto ste napravili taj koktel. Kada se završi taj uvodni deo, odnosno deo predstavljanja, imate 7 minuta da napravite 5 istih koktela, odnosno taj koktel u 5 varijanti, kako bi mogli svi da ocene, odnosno da dobije žiri. I tu se ocenjuje tehnika, da budete što tačniji, da budete precizni sa merama, da ne prosipate. I ocenjuje se to da posle toga se ocenjuje ukus, izgled i aroma koktela. I kada se sve to sabere, onda se dobija konačna ocena. I oni, svi članovi žirija, probaju taj koktel, ili tako? Da, da, dobijaju, tu postoji više žirija, a njih ima 10 ili 15 i onda oni ne znaju čiji je koji koktel, samo dobiju koktel i na osnovu toga što oni probaju, mirišu i vide kako izgleda, oni daju neku svoju ocenu. A koja još kategorija postoje na svetskom šampionatu? Postoje kategorije long drink, short, fancy i pravo da vam kažem, ne znam koja je bila zadnja. To je znači 5 kategorija? Da, 5 kategorija i postoji atraktivno pravljenje, da ga tako nazovemo, koktela ili flare tending. To vam je ono kada bacaju šejkere i rade neke egzibicije sa barmenskom opremom. Jel ti to radiš? Slabo. Ja sam se više odlučio za ukus, da, i za pravljenje koktela kao samog pića.
Koja pića nipošto ne treba mešati? Pa znate kako, to ne postoje nikakva pravila što se toga tiče. Miksologija je otišla predaleko i ja zapravo mislim da se mi čak bavimo i nekom vrstom umetnošću iz razloga što kao i što dobri kuvari svašta nešto spajaju u svojim ukusima, u svojim jelima, odnosno različite neke vrste ukusa, tako i mi barmeni se trudimo da uvek napravimo nešto interesantno gostu i da spojimo neke nespojive stvari kako bi kokteli bili što interesantni. A taj koktel Ura Nage niko do tada nije napravio, tako? Da, za takmičenje morate da pripremite koktel koji do tada nije poznat, odnosno niko nikad nije napravio. A da li imaš neke informacije da recimo u nekom baru u Tokiju se pravi taj... Nemam informacije i ne verujem da se pravi. A da ti praviš ovde u Beogradu taj koktel? Pravio sam pre 4-5 godina, sada ga više ne pravim. Zato što jedan od tih sastojaka ne možemo nabaviti u Srbiji. Koliko je bitno da ima savršen balans sastojaka pića? Pa to je u stvari jeste najbitnije. Jako je bitno da izaberete prave sastojke, da znate šta možete da spojite i da znate u kom odnosu, odnosno meri, možete da sipate određene pića. Kada pričamo o koktelima, vi tu ne spajate samo alkohole, postoje različite kategorije koktela i iz tog razloga mi koristimo i razne citruse, možda neke sokove, začinsko bilje, neke sveže začine i tako dalje i tako dalje. I onda je jako bitno, u stvari taj odnos, odnosno balans je najbitniji zapravo u upravljanju koktela. A negde sam našao informaciju da je prvi koktel napravljen još u 16. veku. Pa što se tiče neke istorije koktela, prva neka mešana pića su zapravo pravili mornari koji su prevozili razne sirovine pa i alkohol brodovima. I oni su došli na ideju da bi mogli te neke alkohole, uglavnom rum, da mogu da stavljaju čaj, razne citruse, začine, šećere i na taj način prave neka mešana pića. Ta pića su postala popularna u Evropi i ta pića su se nazivaju pančevi. Panč kao takav danas nije toliko popularan, ali u to vreme, da, to je neki 16. 17. vek je bio dosta popularan. Kako se vreme ubrzavalo, ti pančevi su uglavnom bili veći, postojali su neke panč posude u kojima su se oni pravili i uglavnom se služilo za veći broj ljudi. Kako se vreme ubrzavalo, tako i ljudski životi i navike, ljudi su želeli kao stvar prestiža da piju sami svoje piće, da uživaju, da ne moraju da dele ni sa kim i tako kreću da se prave prvi kokteli. Kokteli su se najviše razvijali, odnosno krenuli da se razvijaju krajem 18. i početkom 19. veka. Prvu pisanu definiciju koktela zapravo imamo iz jednog njujorškog časopisa 13. maja 1806. godine i on kaže da, tu kaže da je koktel mešavina alkohola, šećera, bitera i vode. Samo ime koktel postoji dosta različitih varijanti, neki ga vezuju za čašu, neki ga vezuju za petla, neko perje, ali ne bih sada pričao o tome jer ni jednu priču ne znamo da li je 100% istinita. A koji je tvoj omiljeni koktel? Pa što se tiče koktela, ja verovatno najviše volim da uživam u Negroniju. Negronija je kombinacija džina, kamparija i slatkog vermuta. Onako jako jednostavno piće, ima svoju slatkoću i svoju gorčinu i svoju jačinu. A koji koktel najviše naručuju? U Srbiji je to definitivno mojito. Mojito je najpopularniji koktel kod nas. Mada, kada sam ja počeo se bavim ovim poslom pre nekih 10 godina, sama koktel kultura u Srbiji nije bila toliko popularna. Imali ste dva koktel bara, sada je od 2021. mi imamo 10 koktel barova, što znači da se koktel kultura u Srbiji itekako širi i da se otvaraju novi koktel barovi, što znači da sada sve veći broj ljudi je upoznat sa koktelima i dosta njih znaju neke osnovne koktele, ne samo mojito i njima slično. Najpopularniji kokteli su svakako i ti neki koji su nastali jako dugo, koji mi volimo da nazivamo klasični kokteli. Klasični kokteli su nešto kao što su, na primjer, u pesmama Evergreenovi, tako su klasični kokteli neki kokteli koji su nastali mnogo davno, ali se i dan danas piju. Svi smo gledali, verovatno i ti, Mućke, Del Boy, stalno naručuje pina kolada. Ti neki kokteli sa tim sastojcima, odnosno veštačkim sokovima, su nastali u tom nekom periodu sredine 20. godina, gde su barmeni uglavnom išli na neku instant varijantu. Ti kokteli su se uglavnom pili na kruzerima, Karibima ili tako nekim egzotičnim destinacijama. Svakako je jedan od interesantnih koktela. Ti ćeš sada nama pripremiti koji koktel? Ja ću vam pripremiti Old Fashion. Koktel koji se
zove Old Fashion je zapravo prva pisana definicija koktela koja se pojavila u jednom njujorškom magazinu i kaže da je koktel kombinacija alkohola, bitera, šećera i vode. Ta definicija se je pojavila 13. maja 1806. godine i mi uzimamo da je to svetski dan barmena. Koje je ovo piće? Ovo je bourbon. Nije jasno definisano u toj definiciji koji alkohol je u pitanju, ali Old Fashion je zapravo najpoznatiji sa viskijem, može se praviti i sa rumom ili sa nekim drugim alkoholom. Sada sipamo šećer. Ovo je šećerni sirup, to je šećer koji se rastvara u vodi i tako se pravi šećerni sirup. Prvo smo sipali bourbon, zatim šećer i dodajemo bitter. Ovo je angostura bitter. Bitteri su koncentrovani aromatični alkoholi koji služe da zapravo damo neki drugačiji malo ukus koktelu, odnosno da promenimo sam taj alkohol. Pomenuo sam na početku da se sastoji iz vode. U Old Fashion možemo sipati malo vode ili možemo dobiti vodu time što se led istapa. Opremu koju koristimo, koristimo mixing glass, zatim koristimo bar spoon i ova tehnika koktela, ova tehnika pripremanja se zove stirovanje ili stirring, kako to na engleskom. Kada pripremamo ovom tehnikom, trebamo da trudimo da se što bolje sjedinje sastojci i da se rasklade, to dobijamo ovim mešanjem i tako što dodirujemo mixing glass, mi u stvari vidimo koliko smo raskladili to piće i da li je ono dobro. Kada završimo sa stirovanjem, možemo uvek malo da probamo, da vidimo da li smo pogodili balans. Probate tako što malo stavite na... Da, malo stavimo na ruku i onda probamo. Postoje različiti i oblici leda, mi ćemo koristiti ove velike komade leda iz razloga što se on sporije otapa i na taj način gost može duže da uživa u piću. Kod koktela još imamo i garniš. Garniš ili dekoracija koktela može da služi samo, kao što mu samo ime i kaže, i za dekoraciju, a nekad taj garniš može da utiče i na sam ukus koktela. Tu se koriste različiti voće, zatim može i neko povrće ili neko začinsko bilje. Uglavnom se trudimo da to budu svezi sastojci koji su prirodni, ne neki veštački. I u ovom slučaju koristimo koru pomoranđe, jer u kori pomoranđe se nalazi neka eterična ulja koja će još uticati dodatno na ovaj koktel. Izvolite. Odlično. Dosta ima koktela koji su dobili nazivi po poznatim ličnostima. Možete da pomenete neke? To su stvari kokteli koji su oni pili, ili tako? Tako je, da. Svakako su te neke poznate ličnosti doprinele razvijanju koktel kulture. Ernest Hemingway je bio jedan od njih, po koji ima čak i svoj koktel, zove se Hemingway Daiquiri, koji je na bazi ruma. Zatim James Bond je dosta doprineo i njegovi filmovi su dosta doprineli razvijanju Martinija i njegovoj popularizaciji. Pa na kraju krajeva, ako pričamo o tome, onda svakako i Seksi grad je dosta doprineo razvijanju Kosmopolitena, Manhattana i tih nekih klasičnih koktela. A postoji više tehnika pravljanja koktela? To je šejkovanje, rolling, je li tako? Jeste. Postoji šejkovanje, rolling, stirovanje, zatim madlovanje, može biti i layering i u principu, u zavisnosti od toga koju tehniku koristite, jeste koji su sastojci u koktelu. Koliko se lako sjedinjuju ili koliko se teško sjedinjuju. Ukoliko imate neke sirupe koji se teže rastvaraju ili neke veštačke sokove, onda sigurno koristite tehniku shake. Ukoliko pravite neke koktele koji... To je ono mućkanje. To je ono mućkanje, da. Pa da, mislim, većina izraza
koji mi koristimo u našim, većina terminologije potiče iz engleskog jezika, jer je manje više većina stvari nastala u Americi i u Engleskoj, tako da i mi to koristimo u Srbiji i malo je i čudno prevoditi te neke stvari, jer ne bi šejker mogli baš da prevedemo na srpski jezik. A da li postoje varijacije na jedan koktel? Da je u stvari to isti koktel, ali sa malim varijacijama. Da, postoje. To je zapravo većina barova u današnje vreme se i trudi da pravi te neke varijacije na te neke stare koktele. Pošto postoji dosta tih klasičnih koktela, onda barmeni nekad i nemaju ideju, nego zapravo ako pogledate sve može da se izvuče iz nekog koktela, da li je to neki koktel sa džinom, votkom i da mogu da liče na to. Ali svakako naša kreativnost doprinosi tome šta ćemo mi da promenimo, dodamo, zamenimo ili kako god. Kako se barmeni iz Srbije tretiraju na toj evropskoj i svetskoj lestvici? Pa barmeni iz Srbije, ja mislim da se tretiraju dosta dobro. Moje mišljenje jeste da mi Srbi umemo dosta na dobar način da se bavimo ugostiteljstvom. Nažalost, situacija u zemlji je takva kakva je iz razloga što je ovo naše zanimanje mnogo više cenjeno i poštovano u stranim državama nego ovde kod nas, iz razloga što vi, na primjer, u Americi možete da zarađujete i da živite normalno od ovog posla, možete i u Srbiji, ali tek kada dostignete neki određeni nivo. Ako uzmemo za primjer gospodina koji se zvao Jerry Thomas, kojega mi nazivamo ocem naše profesije, koji je radio sredinom, odnosno krajem i sredinom 19. veka, on je u jednom trenutku u Americi zarađivao više nego što je zarađivao potpredsjednik te, odnosno zamjenik predsjednika te države. Tako da je ovo zanimanje mnogo cenjenije svuda u svetu. Iz tog razloga naši barmeni i naši ugostitelji uglavnom odlaze preko, da tako kažem, u Ameriku, negde u Evropu ili na kruzere. Što se tiče naših barmena koji su sigurno koji su na vrhu ugostiteljstva, odnosno bartendinga u svetu, to je svakako čovjek koji se zove Dušan Zarić, koji je vlasnik bara u Njujorku, koji je proglašen za najbolji bar na svetu. I to je svakako čovjek koji se zove Zoran Perić, koji je globalni brand ambasador za jedan od najpoznatijih japanskih viskija. Tako da smo i mi cenjeni dosta u ovom poslu i ljudi u svetu mislim da znaju za nas. E, kad si rekao brand ambasador, šta je njegova funkcija? Brand ambasador je neko ko uglavnom predstavlja jednu određeno piće, odnosno jednu marku pića, odnosno piće iz jedne firme i on širi to piće kako bi ono postalo popularno među barmenima i kako bi što više ljudi znalo za to, pa na kraju krajeva i gosti. Da li postoji neki srpski koktel? Pa baš srpski koktela, svakako bi mogli da izdvojimo koktel koji se zove Klek soda, odnosno soda i klekovača, koju je još davno napravio, kako ga mi zovemo, Čika Milan, odnosno Milan Vujić, koji je jedan od, odnosno prvi barmen iz Srbije koji je radio u vozu Orient Express i tamo je pripremao klekovaču koje jeste naše piće i mešao je sa sodom i ona je u to vreme bila dosta popularna, tako da, da, eto, to je jedan od srpskih koktela koji mogu... Znači, samo dva piće, je li tako? Kako dva? Da, samo dva, da. Klekovača i soda. Da, koliko dobar koktel obično ima pića u sebi? Pa to sad sve zavisi od gosta i od njihovih ukusa, tako da može da ima, koktel može da sastoji dva sastojka, a može da se sastoji od 10-15, to sad sve zavisi od kreativnosti barmena. Koliko je za vaš posao važna komunikacija sa gostima? Pa komunikacija sa gostima je jedna od najvažnijih stvari. Ono što sam pomenuo isto na početku razgovora jeste da smo mi pred svega trebamo da budemo dobri domaćini. I ono što sam ja naučio kroz posao i kada sam počeo se bavim ovim jeste da mi pre svega predstavljamo, reprezentujemo naš lokal i sebe gde god da se nalazimo. Tako da barmen treba da bude neko ko ima lepe manire, ko zna uvek da pozdravi gosta i da mu uzme kapu, okači, da ga odvede na mesto gde sedi. I naravno ta komunikacija s gostima je jako bitna. Komunikacija s gostima na taj način što nama dolaze gosti različitih profila i različiti ljudi i svakako treba imati umeće u komunikaciji i ući u razgovor sa svakim od njih, jer zapravo mi se i merimo time koliko gosti dolazi u neki naš lokal, tako da je pravo bogatstvo biti barmen zapravo i jeste znati što veći broj ljudi i da se ti ljudi vraćaju u naš lokal. A šta ti preporučuješ ljudima koji dođu u neki koktel bar, a zaista nikad u životu nisu bili u koktel baru i sad... Nisu pili koktele? Da.
Pa mi ih uvek pitamo šta generalno preferiraju od alkohola, da li je to vodka, rum, džin, tekila, viski i onda kroz tu neku osnovnu komunikaciju mi vidimo šta bi oni zapravo želeli, koji ukus žele, da li bi više da to bude nešto kiselo, nešto gorko i tako dalje. I onda vi preporučujete. I onda mi preporučujemo da koje koktele koje mi mislimo da odgovara. Tako da dešava se i nama da mi pogrešimo, ali reklamacije se uvek uvažavaju, tako da gosti mogu da vrate piće i onda mi da im napravimo nešto drugo. Evo ovde iza tebe, iza tvojih leđa je mnogo pića. Da li ti o svim ovim pićima znaš po nešto ili dosta? Pa za o svim ovim pićima bih rekao da znam dosta, da. Pa to je jako bitno. Opet ono, vraćamo se na priču sa početka razgovora kad smo rekli da barmen treba da poznaje pića i trebalo bi da zna sva pića minimum koje ima u svom baru, iz razloga da vi kao gost možete uvek da dođete u situaciju da me vi danas, da me vi nešto pitate i ja bih bio u neprijatnoj situaciji da ja ne znam vama da odgovorim na nešto. A i danas živimo u eri kada je internet dosta pristupačan svima i onda vi možete lako da nađete nešto na telefonu i onda ne bi bilo baš prijatno da ja nešto ne znam, a vi da znate. Kako ti vidiš svoju budućnost u ovoj profesiji? Pa znate kako, ovo što smo mi sve do sada pričali i sam posao bartendera, koliko god se ja trudio da ja vama to objasnim, taj osjećaj koji mi imamo i zašto zapravo radimo ovaj posao, to je nemoguće dočarati nekom ko se ne bavi ovim poslom. Kako ja vidim budućnost ovog posla, ja vidim da Srbija je na jako dobrom putu i da se mi dosta razvijamo po pitanju koktel kulture. Sada došla jedna generacija ljudi koja otvara svoje koktel barove, što je jako dobro i ne napušta zemlju, što znači da će se Srbija razvijati u tome. Mi smo jako poznati i priznati u inostranstvu, tako da dosta stranaca dolazi ovde zbog zabave i koktela i noćnih izlazaka i svega toga, tako da ja imam ideju da otvorim bar u Beogradu za, ja se nadam, godinu dana, pa ćemo videti šta će se već desiti sa time. I svakako ugostiteljstvo, odnosno bartending je nešto što vam pruži veliki broj uspomena i gde steknete veliki broj prijatelja i zapravo to i jeste sama poenta i zašto se mi svi bavimo ovim poslom.